Evo piše na putokazu 8 km Smederevo, ovako Branom, 21 km Požarevac. Idem da vam pokažem Veliku Moravu ili ti Veliku Moravu. Evo je Velika Morava, ali vidite kakav je ovdje mir. Prošle godine sam bio u sezoni komaraca, nije moglo da se snima, nije moglo se živi ovdje, pauza nije bila realna. Sada je bolje mnogo. Idem još malo napred. Evo me na Velikoj Moravi, sve su vikendice pune ljudi, roštilja se. Na sve strane miriše lepo, puno ljudi, mirna voda. Vodostaj se normalizovao. Blago rečeno, raj. Idemo dalje.